ja živim na Zvezdari i veze nemam sa Voždovcem. Meni se čini da izbori u Voždovcu već jedno 5-6-7 meseci. Stilom prilika gledam kao upalim jebeni televizor, to je ludilo. Kakvi su problemi Voždovca? Jedni nude građanima Voždovca, ili bar jednom delu građana Voždovca, da će izborom njih samih, dobit će vodu, dobit će struju, dobit će kanalizaciju. Čekaj, jebote, 2009. godine, nemaju ni vodu, nemaju ni struju, nemaju kanalizaciju, nemaju škole. Odnosno imaju neku školu koja je od azbesta, mislim onako rak, ono uživo ide. Onda, kaže, nemaju dom zdravlja. Čekaj, jebote, Voždovac, dakle, to je u gradu Beogradu. Što sam, kaže, mi ćemo zaustaviti bespravnu gradnju, jebote, tamo sve bespravno sagrađeno. By the way, nedavno je Evropski sud u Strasburu, to neko odokup, neka žena sada je tužila neku kuću sa Voždovcem. I u prvoj rečenici Evropski sud podsjeća ovu ženu, a i javnost Srbije, da njemu nije poznat termin bespravna gradnja. Naravno da mu nije poznat. Kako možemo da je poznat? Siguran sam, mogu se zakunem sad, da Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu nije, recimo, poznat termin nasilno useljenje. A sad mislim da mu je poznat sam termin nasilno useljenje radnika MUP-a. Da, kako da mu objasniš da su radnici MUP-a nasilno se useli u stanove koji su bili previđeni za drugi radnike MUP-a. I da sad jedni protiv drugih ratuju i da sad, evo sad gledam gore, pokušaju da ih izbace, ali hoće se bacati iz prozora, polivaju se benzinom, dete drži šibicu, mislim, kako da ti kažem, potpuno ludilo. To je to jebano Voždovcu sve. Pa, juče mi na SMS mi stigne na moj telefon, dakle ja sam sa Zvezdare, mislim poručujem, ne više ne znam po koji put, stižu mi tri SMS-a. Prvo je molba Srpske narodne stranke da obavezno učestvujem na izborima, da nikako ne propustim tu jedinstvenu priliku da odem na Voždovac, da glasam, seram si na Voždovac i na glas i na Srpsku narodnu stranku. Drugo, dobijem od G17 plus da podržim njihovu ideju o nekim prodečim policajcima, tu sam pao. Ja sam ti rekao, to više nije stranka koja je na nuli. Oni u normalnom stanju bez izbora su u minusu sa glasačima. Vlada je krajnji očaj natjerao te nesrećne ljude da smisle nevjerojatno da roditelje pretvaraju u policajce i da ih u trojkama, u zloglasnim trojkama, vade obuku uniforme i da ovi čuju svoju rođenu i već tuđu decu. Mislim, ne uvijek ide se... Gde se zatekao taj čovjek koji to smislio? Je se kupao, je bio u WC-u na šolji, je bio na krovu. Koji su okolnosti dovele do toga da smisli? Pazi, kakva genijalna ideja. Porodični policajci. Mislim, stvarno nevjerojatno. I onda dobijem i treći SMS, mislim da poravio, dobijem fenomenalan SMS u kome čovjek kaže sledeće. Sad pričekaj. Poštovati majke. Ja sve pročitam sam. Kaže, Voždovčani, opametite se. Glasamo tako da nikad niko ne pobedi. Što više ponovljenih izbora, to više asfaltiranih ulica, novih vrtića i lepših nastavnih lica naših političara. Naterajmo ih da neprestano nam služe, da se ponižavaju osmehom. Što više nebažećih vrtića, do boljeg Voždovca. To je jedan od onih, naravno, samoubilačkih malih gestova, anarhizma, znaš, koji mi je pokazao da tu, kako ti kažem, ima nekog sveta. Bada je taj čovjek, naravno, da je ili on, ili grupa. I da su i oni primetili koji činu ne samo ti spotove, nego pošto, recimo, Studio B to mora da prati, valjda kao lokalna stanica, ti to da vidiš šta ima. Vidim neke žene u nekom dvorištu, 15 žena, mašu ovako, ko su žene jebote? Kaže, Narodna partija. Šta je Narodna partija? Jebem ti sunce. Ne mogu sretim koja je više Narodna partija. Sve su Narodne partije, koja je Narodna partija? Odem na Google, ukusam Narodna partija. Maja Gojković. Majku ti jebem, Maja Gojković. Kad posle vidim Rasima Ljajića? Posle ti da stavno šta će Rasim Ljajić na Voždovcu. Sa nije Rasim Ljajić iz Novog Pazara, pitan sebe. Od opet na Google, proverim. Jeste bre. Rasim Ljajić ima nekoliko partija. Ima onu partiju u Novom Pazaru. Ima sad neku novu partiju, socijaldemokratija je Vemliga, nešto tako. Ima sad na nivou cele Srbije. I sad je vada u nekoj, ne znam, konglomeratu, opet nekoj ljubavi, na Voždovcu. Šta će Rasim Ljajić na Voždovcu? Ajde lebati, kad je Rasim Ljajić, on je bio Voždovcu koliko i ja put. Šta ima Rasim Ljajić iz Novog Pazara da sedi i da ide po ulicama, Voždovac se dovešava građanima, kako će im lepo biti? Pa ne hvata Mladića i nek Jurina, što nemaju šlemove, pošto on ministar i ste nemao socijal. To je dvostruki ministar i čovjek vlasnik 3-4 partije. Pa jebote, malo li je za jednog Ljajića? Kako te bre, Ljajiću bre, nije sramota, jebote, ješ. Nemaš druga posla, sediš po onim salama mesne zajednice i građanima obećaš da će imati vodu ili ne znam struju, jebote. Pa nemaš teka druga posla u tom životu. Ode ja u Novi Pazar i kažem, dobar dan, evo ja došao sa Zvezdare da vam poručim, imat ćete vi vodu i struju, nemoj da primete ništa, ja vam obećam, sigurno to. Pa stvarno su lokalni izbori, šta je bre ovo, jebote, misliš, stvarno šta je bre ovo.
Onda ima neka stranka, zove se stranka bez nikakvog programa. Tako se zove. Glasao bi za njih. Oni nemaju nikakav program. Pa nemaju ni ovi, ali ovi su bar rekli da nemaju program. Voždovac, on dokreš novine, to cela strana u Voždovcu, svaki dan. Zašto ti kao oni preliminarni izbori u Americi što imaš govor u Maine-u, valjda već, da se vidi da će pojeti demokrati i republikanci, to je užasno bitno kao za ceo svet da vidite preliminarne izbore, kako diše Amerika. Sad je jebote, Voždovac ispao srpski Maine. Pročito sam. Prošli put su bili nerešeno. Tu razlika 1-2. Zamisli jebem ti bog srpski glasački um koji glasa 35 za Tadića i 35 glasa za Nikolića. Zamisli tu lepotu koja ti se nudi, to bogatstvo, razlika koja ti se nudi. 35 ove, 35 ove. Jer ima neke razlike tu, ja nešto ne vidim gore. Jedino Ljajić preteže. Onda čitam, kako ti je fasciniran sam Voždovce. Neki čovjek iz neke od tih stranaka se ljuti na druge stranke i kaže, mi nećemo da poklajemo naočare. Stani jebote, ko poklaja naočare? Vada su iz SNS-a, da su naočare za sunce, naočare za vid, jebem li ga. A mislim, zašto ti ješ pokaš naočare ljudima? Kaže, mi smo se samo zadržali, kaže, ne znam, na olovkama, na tašnicama. A tašnicama? Šta je sveće? Cipele? Hajmo da, napravimo permanentne izvore na Voždovcu. Da imamo stalni main u Srbiji. Why not? To je glavna zabava u Beogradu, jebote, ako gledaš neki dnevnik. Došao je Koštunica i je izašao iz centra grada, došao na Voždovac. Zabrinut je. Došao i Tadić, došao Dinkić, naravno. Problemi Srbije su se preselili u Voždovac. Ko sluša emisiju, pa ljudi nemaju pojma da je Voždovac, ne znamo ni mi da je Voždovac. Mislim, niko ne zna da je Voždovac. Ta priča o fascinaciji, potpuno besmislenim, građani, uzmite neke motke, jebote, nemaš vodu, nemaš kanalizaciju, nemaš struju, sediš tamo, priča s njima, ti ono beća orešta. Pa čekaj, prvo to sredimo, pa da izaćemo na izbore svi. Skoro sam pročitao potpuno isto jednu ludačku stvar. Nisam znao da recimo u Srbiji, mislim, imamo i takmičar, otko znam, imaš skokovi u vodu. To ti je organizacija, kao Fudbalski savez Srbije, tako ti je savez skakača u vodu Srbije. I juče pročitam da oni svoje državno prvenstvo održavaju, znaš gde? U Zagrebu. Zašto u Zagrebu? Kaže, održavali bi oni u Beogradu, kaže, ali je, ne mogu da održavaju na Tašmajdanu. Zašto? Zato što na skakavnici na Tašmajdanu je bila daska dugačka 3 metra koju je neko odsekao. I ovi moraju da idu u Zagreb. Pa znaš što to primar te daske? Znaš primar ovog Voždovca, znaš primar Jeremića. To sve ima veze. Majke mi rođene, to je sve neki strateg smislio. Meni je, recimo, neki put žao, što ljudi ne prate sve ono što im se nudi. Recimo, ne mogu sebi da prežalim što nisam gledao kampanju na Voždovcu od prvog dana. Znaš kao sam se uključio. Ne znam aktere. Pokušavam da povatam igru. Znaš, mislim, to je ko su konflikti, događaji. To su savršeni karakteri, odnosi među ljudima, odnosi među partijama. To moram da vidim što se dešava. 6. decembar se smatra D-Day. Mislim, ne samo za Voždovac, to je Srbiju. Ko pobedi? Njegova je Srbija. Klanjam se, znaš, duboko. Dragi Tito, umro si na vreme, samo to da kažem. Majke ima rođen. A kažem ti, jedini zrak, zračak, veselost, jedan zrak ljubavi koji ima sad, to mi je Voždovac. Majke mi, ja kad bi mogao, ja bi to držao, znaš šta? Možda je to neki plamen koji će zapaliti Srbiju. Ja sam mislio stvarno te sale su, mislim, prazne. To jesu prazne kad govore oni o policajcima iz G17+, mislim, to mi je potpuno razumljivo da nema nikoga. Jajića dođe 30 ljudi da ga sluša. Te 30 ljudi, s njima bih ja imao vrlo ozbiljni razgovor. Šta je u tom čoveku da ode od kuće, da se obuče, da hoda, da uđe u savu, da sedi i da sluša Jajića što mu aplaudira? Pa jebote, mislim, ta je ozbiljan poremećaj. Naravno da ću se vratiti na Voždovac. U četvrtoj epizodi prvog serijala Voždovca video sam jednog od tih glavnih junaka iz neke partije, koji je uzbuđeno pred kamerom objašnjava svoj program, njegov program je sledeći. Da se u centru grada, ili u centru nekog od tih mestašca koje se vode u Voždovcu, u tom centru tog nečega, postave svetiljke. Tu kaže 50 godina nema svetla. 50 godina nema svetla. Pa i taj narod, mislim, kjemu ne bi ni uvodio svetlo? Mislim, taj narod nije zlužio svetlo. Mogu si da živiš 50 godina bez svetla, živi sljedeće godine bez svetla. Ko te jebe? Imaš banderu, imam. Poruši banderu, dođite se kira, porušite sve bandere. Čemu bandera kad nemamo stroje? Pa pokažete neku inicijativu. Ne, nego je došao ovaj sa strane i kaže on, postavit ćemo da se đaci po vrtku u školu ne bi spotakli. Kaže neko građana, strpljivo, bilo bi lepo da ne imamo vodu. Pa nemate vodu, pa nemamo. Koliko nemate vodu, ne znam, 15 godina. Mrš, šta će ti voda? Kakva je to vrsta inercije kod tih ljudi? Nemaš vodu, nemaš struju, ništa i sad čekaš, ne sediš tu i čekaš da ti sad, ne znam, neko od partija dođe i sad vagaš. Da će da daš
svoj glas onoj ko ti pokloni naočare i će daš nekom ko ti da protezu. Mislim, kako da ti objasnim, to je više nije ni apolitičan narod, nego izgubljen potpuno, znaš ovako. Gledaj mu televiziju, znaš, on se bavi visokom politikom. Znaš, s njim možda diskutuješ o ratu u Americi, o imperializmu, o Guantanamo, o rušenju, kršenju ljudskih prava crnaca u južnoj Alabami, sve možeš jebati. Ali nemoj da mu diraš Voždovac, tamam posta to da diraš. Sve oni znaju. Vide neki put Đorđa Vukadinovića, pa im je sve jasno. Ali ovo je obična stvar i ovo da reaguje što nemaju vode, pa jebi ga, ne, ono, šta ćemo, tako, tako je to. Ja se očekujem kao u svom potpuno bolesnoj mašti, očekujem da ti ljudi spoznaju ratne zločine, odgovornost, da mogu da razmisle, da razluče šta je dobro, šta je zlo, 90% to nepismeno, i ono što je pismeno, bolje da je nepismeno. Ja gledam sad, sinoć je Đoković izgubio od Sadovnika. U komentarima, pa ti si sunce naše, i gubio i dobio, mi ćemo te voleti, kako god se ti ponaša, mi ćemo te obožavati, ti si lučonoša srpstva u svetu, pa šta ako si izgubio, cela Republika Srpska živi za tebe, Trebinje je uz tebe, dijaspora je uz tebe, kako da ti kažem, to je ono, mi smo izgubili u tenisu sinoć. Mi, Srbija smo izgubili, ne izgubili Đoković, ko smo mi izgubili, jebote. Znaš šta, kao ti kažem, za te male živote, za te male ljude, to je idealna vrsta zamere, znaš, onako fenomenalno. Ja ne živim svoj život, nego živim lažni Đokovićev život, pa, znaš, kad on izgubi, i meni je teško. Ta vrsta eskapizma, sumanutog, suludog, da bežiš iz stvarnosti, a da ne vidiš ono oko sebe, a sve vidiš ono kilometre daleko, a oko sebe ne vidiš ništa. Ovo što se nama sada dešava, pošto mi nećemo imati, možda je zanimljivost ovih izbora upravo u činjenici da su ovo jedni od retkih izbora iduće godine ili sledećih 12 meseci. Znači se sad petog uveče, sveći kad se tamo okupe sad i Tadić i Vuk Jeremić kad dođe na Voždovac i Šutanova sa vojskom i svi, mislim, Milosavljevi sa Maksijem, svi će tamo, svi. Ali će svi ti da ti kažu, pa šta ti hoćeš Lukoviću, pa 19. već možda putuješ u Europu. Evo, dali smo vam sad, jeste kukali tolike godine, jeste kukali, jeste tražili Evropa, evo vam Evropa, opet niste zadovoljni. Opet, pa nisam zadovoljan. I nikad šta god da mi date, neću biti zadovoljan. I takav sam. A ne zbog, samo zbog vas, zbog toga što ste zaboravili sve ono na čiji ste krilima došli na vlast sve ove godine. Kad mi objasnite zašto nećete da obeležite 11. juli, kao dan sveća semenicu, onda možemo, kad mi objasnite to, onda možemo da razgovaramo eventualno. A to mi kupujete, i da ćemo svi biti srećni kao Voždovčani jednog dana kad budemo imali vodu, struju, kanalizaciju i škole koje nisu od azbesta, onda je to super. Izgledamo kao neka vrsta seoske lude, seoske budale, znaš, koju kad sretneš, oni više ne znaju kad je dan i kad je noć. Upalite televizor. Ne propustite najnovije epizode do 6. decembra. Uzbudljiva, gotovo kao krimi serija. Novi Pazar se brani na Voždovcu. Eto ti, neću više.